Ruka na kormilo. Da, moglo je sve biti drugačije, da nema tvog lakog i bešumnog vesla koje mi rastače biće poput ledolomca, posle čijeg prolaska tihim gazom u zaglušujućem pucanju leda otapa se svaki grč. Možda se ne bi razmrsile zebnje potonulih mornarskih mreža, da prebrana reč nije odbranila čednost azurne haljine koju čuvaju albatrosi na kopčama. Možda se ne bi kao diptih neba i vode stopila lica u akvarelu razlivenih tela i plodila se htenja da udaraju o hridi putenosti dok oko bludi u bujnom viru namere, da nisi potpuno raširio svoje jedra. Da, moglo je biti drugačije ispod svoda priviđenja, da se nije rasuo belutak ispod tvoje krme uz tih proročkih snova koji zri. Tek izronila je rumen i reč koja se ne opire više.